Obično kada se izvode veliki radovi, gospođo Mančić, dolazi do nekih manjih problema, na što ukazuju meštani, i naravno nastoji se da se zajedničkim snagama ti problemi reše na dobrobit svih zainteresovanih strana. Upravo su vam se obratili meštani mesne zajednice ili stanovnici prisjanskog naselja, ukazavši na neke probleme. Koji su to problemi bili? Najpre, razvijenost jedne države meri se između ostalog i mrežom autoputeva. Izgradnja autoputeva, osim što doprinosi bezbednosti saobraćaja, doprinosi i razvoju privrede, razvoju turizma i svi ljudi osjećaju da bolje žive zbog toga. Od kada je Srpska napredna stranka na vlasti, rade se kilometri i kilometri autoputeva i sa tim se nestaje. Svesni smo činjenice i svedoci smo da svakoga dana se otvaraju nova gradilišta i dalje se grade ti putevi. Nažalost, kada se ti putevi grade, ne mogu da se isprojektuju i u prvo vreme vide svi problemi koji mogu da nastanu. Zbog toga, kao što ste i rekli, svesni smo da su nastali problemi ovde u Prisjanskom naselju. Stanovnici ovog naselja i vlasnici poljoprivrednih parcela na ovoj lokaciji gde smo sada, na čelu sa predsednikom Saveta mesne zajednice, identifikovali su sve te probleme, obratili su se lokalnoj samoupravi i ja sam u saradnji sa koridorima na putu da sve ove probleme rešimo u najkraćem periodu. Ovde su četiri tačke definisane kao problematične. Jedna je na ovoj lokaciji gde se sada nalazimo, gde je nadvožnjak preko autoputa napravljen i svi vlasnici parcela na ovom potezu bili su primorani da direktno sa nadvožnjaka silaze do svojih parcela i to je bilo potpuno neuslovno. Velika je bila visinska razlika, skretanje pod oštrim uglom od nekih 350 stepeni nije bilo bezbedno i nije bilo moguće izvesti niti autom, niti motokultivatorom, niti traktorima. Koliko sam mogao da vidim, mi smo to sada i snimili, čitav jedan mali kružni put je napravljen ovde sada na ovom potezu. Tako je, taj put je bio predviđen kao javna svojina je tog zemljišta bila i taj put je postojao, ali nije bio u dobrom stanju. Sada su koridori dali nalog aktoru, izvođaču radova na ovoj deonici autoputa, i aktor je čitav put proširio i nasuo rizlom, kako se zove taj materijal. Ovaj ulaz sa nadvožnjaka koji je bio nebezbedan i neuslovan sada je zatvoren, tako da svi vlasnici poljoprivrednog zemljišta ovim novim atarskim putem mogu bezbedno da stignu do svojih parcela.